Goste jutarnjeg programa, predsjednik opštine Batočina, gospodin Zdravko Mladenović, ovog jutra govorit ćemo o aktuelnim radovima u ovoj opštini, planovima za ovu 2019. ono što je urađeno, ali čini mi se najviše onome što će se raditi. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Opština Batočina, evo sa ovim prvim prolećnim danima je, evo nekako uvek kažemo to veliko gradilište, veliki infrastrukturni projekti su u toku. Ono što je čini mi se najznačajnije za meštane vaše opštine je taj most na Lepenici, ali tu su i putevi koji se grade i u samoj Batočini i sređuju i u svim selima. Pa eto čini mi se da je najznačajnije da krenemo o ovom mostu koji posle više decenija meštani Batočini će dobiti novi most. Tako je, znači meštani Batočini će dobiti u stvari rekonstruisani most, dakle vizualno gledano potpuno nov, tako je. Postojeći most je izgrađen 1957. godine, dakle više od 6 decenija na tom mostu nije bilo nikakvih ulaganja. Most je usled reke Lepenice koja je nekoliko puta izlazila iz korita i ugrožavala samu konstrukciju mosta, on je već onako bio u nekom stanju koje je zahtevalo rekonstrukciju, odnosno sanaciju, i mi smo uz pomoć Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima dobili sredstva za rekonstrukciju tog mosta koje ne podrazumevaju samo rekonstrukciju mosta. Dakle, tu imamo i potpunu sanaciju korita reke Lepenice u tom delu, dakle u zoni mosta. Radovi su izvedeni 90, evo već danas gotovo 95%. Znači mislim da će za nekih desetak dana svi radovi biti završeni i most će biti stavljen u funkciju. Znači to, rekao sam, podrazumeva dole sanaciju korita reke, podrazumeva potpuno nov proširenje mosta, naravno estetski potpuno nov vizuelni izgled i asfaltiranje samog kolovoza na mostu i asfaltiranje pristupnih saobraćajnica do mosta. I to je ono kad se bude završilo, dakle mislim zaista da će taj most biti simbol Batočine, bez obzira na to što postoje ljudi koji pokušavaju da omalovaže to što je urađeno. Mislim da je to velika stvar za Batočinu, mislim da će to biti nešto što će biti samo obeležje za nekog ko dođe u Batočinu i za nekog ko samo je u prolazu ili u tranzitu pa svrati autobusom na autobusku stanicu. Dakle, sa samog skretanja za autobusku stanicu taj će se most videti i dakle Batočina će imati nešto što će biti njeno obeležje. To je ono što... Kolika je vrednost? Vrednost radova je nekdo oko 25 miliona dinara. Konačno, mi smo tu imali jednim delom problem sa projektom koji nije uopšte bio idealan, on je mnogo više puta ga je kancelarija vraćala, dorađivanje i tako dalje. Ispostavilo se da na kraju i on sam po sebi ima manjkavosti, ali to je sve u hodu rešavano i dakle mislim da ono finale, dakle ovi izvedeni radovi na kraju su u potpunosti zadovoljili sve ono što treba da, dakle što je ta rekonstrukcija, odnosno sanacija podrazumevala. Dakle, ovaj most će biti nešto što je za narednih zasigurno bar najmanje pola veka potpuno bit ćemo spokojni i mirni, da neće moći da dođe ni do kakvog ugrožavanja saobraćaja na samom mostu ili problema sa Lepenicom u toj zoni mosta nekih 50 metara levo i desno. Dakle, vrlo značajna investicija. Sada malo da kažemo i o radovima na deonici puta Batočina-Kragujevac. Ministarka je izjavila da bi to uskoro trebalo da se privede kraju, je li tako? Tako je. Mi smo bili smo na sastanku kod ministarke Mihajlović, dakle dat je nalog Putevima Srbije da se što pre krene u realizaciju tih zadnjih 5 kilometara i to jeste nešto što je zaista gradi se jako dugo i tu moram da kažem da do dolaska na vlast Srpske napredne stranke vi ste imali tu samo urađenih onih 10 kilometara ili nešto malo manje od 10 kilometara, dakle na teritoriji grada Kragujevca. I onda dakle za ovih 5, odnosno 6 godina ubrzano se nastavilo sa gradnjom tog autoputa ili motoputa i mi već sad imamo završenih ovamo, dakle nekih 12 kilometara i ostalo je još tih 5 kilometara završnih od ulaska u Batočinu do koridora 10.
Radovi bi trebali da krenu ovih dana, odnosno jednim delom su već i krenuli. Ja sam juče bio do Jagodine i video sam da se gradi ta nova traka tamo na toj novoj petlji koja će biti na autoputu. Dakle, u tom smislu su radovi krenuli. 400 metara negde otprilike je na teritoriji Lapova, 4 km 600 je na teritoriji Batočine. Imovinsko-pravni odnosi nisu sporni dok se ne zađe u naseljeno mesto Batočina, odnosno u samu zonu raskrsnice na kojoj će biti kružni tok na tom budućem motoputu. I svi ti imovinsko-pravni odnosi su razrešeni. Imali smo jedan problem koji smo rešili sa jednom porodicom koja jeste izgradnjom pristupnih saobraćajnica, odnosno servisne saobraćajnice, bila ugrožena. To smo rešili, odnosno izmestit ćemo planom generalne regulacije tu saobraćajnicu na drugo mesto i mi smo u potpunosti spremni, dakle, za onaj trenutak kad se kad bude izgradnja autoputa došla u naseljeno mesto Batočina, dakle u samo naselje. To je nešto što, naravno, nema potrebe da pričamo od državnog značaja, ali i za nas i tekako od lokalnog značaja, jer imat ćemo u tom trenutku, dakle, i same Batočine potpuno, bit ćemo potpuno spojeni autoputem i sa Kragujevcem i sa Koridorom 10. Seoski, opštinski putevi, dokle se stiglo, šta je planirano? Pa, pazite, to se radi ubrzano, sad kako su krenuli ovi lepi dani. Evo, imali smo sređivanje atarskih puteva, sad pričam prvo o atarskim putima, dakle atarski putevi u Žirovnici, u Kijevu, u Brzanu, u Crnom Kalu, nastavit će se sada se radi u Badnjevcu, radilo se u Prnjavoru, znači praktično svako selo će biti pokriveno velikim brojem kilometara atarskih puteva, znači koje ćemo probiti, nasuti, srediti. To su putevi koji po 20-ak i više godina nisu uopšte bili, praktično su bili neprohodni za poljoprivredne mašine. A što se tiče ove putne infrastrukture lokalnog karaktera, evo za 10-ak dana će početi otprilike, odnosno u toku sledeće nedelje će početi radovi na rekonstrukciji Karađorđeve ulice u dužini od negde oko 1,2 km. Karađorđeva ulica je ulica koja je pored glavne ulice najfrekventnija, ubedljiva ulica u Batočini, jer ona povezuje naseljeno mesto Batočina sa tri sela, dakle sa Brzanom, Kijevom i Dobrovodicom. I plan je za u nekoj budućnosti, dakle, da mi taj put u potpunosti rekonstruišemo. Za sada radimo deo od tih 1,2 km od raskrsnice u Batočini pa do kuće Radovana Stojanovića. To je deo kroz naseljeno mesto Loznica, znači više struka korist i za meštane tog naselja u Batočini, jednog od najstarih naselja, a takođe i za meštane Kijeva, Dobrovodice i Brzana, koji će sada imati neuporedivo lakšu komunikaciju iz svojih sela do opštinskog centra. Evo, pomenuli ste malo čase da ćete uskoro imati tu dobru vezu i autoput i Kragujevaca, a to znači i očekivanje novih investitora, tu je ta industrijska zona, nekako da povežemo taj deo Žirovnice, dokle se tu stiglo i imali interesovanja, šta planirate? Pa, pazite ovako. Nekako čini mi se da mi je vezana priča, zato sam vas i pitala za industrijsku zonu. Da. Što se tiče industrijske zone u Žirovnici, tu smo uveliko u izradi, mislim da je pri kraju izrada plana detaljne regulacije za industrijsku zonu, obuhvat je negde oko 25 hektara i mi ćemo tu pokušati, dakle, odnosno prvo sad stvaramo planski osnov, nakon toga da probamo da uredimo tu industrijsku zonu. I ono što je nama gorući problem i koji traje evo već 3 godine, koji nažalost nismo uspeli da rešimo usled nedostatka finansijskih sredstava, to je da otkupimo zemlju u toj industrijskoj zoni koja je trenutno u vlasništvu privatnih lica, kako bismo imali šta da ponudimo potencijalnim investitorima. I to je segment sa kojim sam ja jedino nezadovoljan za ove 3 godine, ili aj tačnije 2 godine i 9 meseci od kako sam predsednik opštine. Dakle, nismo tu dovoljno uradili. U tom delu definitivno nismo dovoljno uradili i ja se iskreno nadam da ćemo sa izradom PDR-a za Žirovničko polje i sa molbom prema vladi Republike Srbije da nam odobri neka dodatna sredstva za kupovinu zemlje u toj industrijskoj zoni, nadam se da ćemo taj točak pokrenuti verovatno već do kraja godine. Uz to nam ide, naravno, s obzirom da se ta industrijska zona zove se Žirovničko polje, ali se nalazi jednim delom i u ataru
sela Badnjevac, katastarska opština Badnjevac. Ove godine imamo u planu i tu smo već vrlo blizu realizacije. Ja sam neko u principu ko ne voli da unapred kaže nešto će biti, a da nisam 100% siguran u to, ali veoma, veoma izvesno, evo već sad mogu da kažem po prvi put sa 99% sigurnošću, mogu reći da će do kraja leta biti asfaltiran put Badnjevac-Sipić. Spojit ćemo na taj način opštine Batočina i Rača, i to je put koji ljudi čekaju decenijama i decenijama da se uradi. Taj put je od višestrukog značaja za kako za meštane opštine Batočina, tako za meštane opštine Rača. Dakle, sva sela koja se nalaze iza Batočine prema Kragujevcu, to će njima biti daleko najkraći putni pravac za Raču, a samim tim dalje i za Smederevsku Palanku i za Aranđelovac, Topolu i tako dalje i tako dalje. Znači, tu ćemo, to je velika stvar. Znači, nama skraćuje put prema, evo rekao sam, ovim gradovima, Badnjevčanima, odnosno meštanima opštine Rača, ova sela Sipić, Trska i tako dalje, njima će to da skrati dosta put za Kragujevac. Dakle, korist je višestruka i to je negde sve u sklopu toga da ukoliko mi budemo uspeli u privlačenju za početak bar jednog investitora u industrijskoj zoni i eventualnim spajanjem Banjevca i Resnika, što nam je takođe u planu, znači makar da izradimo projekat i da apliciramo ove godine za taj lokalni put, mi ćemo imati zaokruženu jednu celinu gde imate trenutno industrijski park Milanović u Sobovici u Kragujevcu, onda bi tu bila ta naša potencijalna industrijska zona i bilo bi sve to međusobno spojeno tim lokalnim putevima gde bi mnogo se povećalo interesovanje generalnog investitora za taj kraj ako se od toga napravi, dakle, neka mini celina koja će podrazumevati takve neke industrijske parkove. Ali kažem, to je sad proces i to je nešto što ja ne mogu da kažem da će biti do kraja godine, ali da ćemo ozbiljno ući u sve to, da prosto pokrenemo taj jedan jedini segment, kažem, sa kojim ja do sada nisam uopšte zadovoljan kako je funkcionisao. E sad, da bi sve to funkcionisalo, potrebni su i oni osnovni uslovi, pored puteva, tu je i vodosnabdevanje, tu je i kanalizacija, znamo za problem i za problem sa vodosnabdevanjem u opštini Batočina. Dokle se tu stiglo, šta se radi kada je vodosnabdevanje u pitanju i kanalizacija? Što se tiče vodosnabdevanja, mi smo trenutno u fazi ispitivanja, dakle, ispitivanja odakle bismo mi mogli, odnosno gde bi moglo da bude naše neko potencijalno buduće vodoizvorište, jer rekao sam da je ova priča sa vodosnabdevanjem od strane Kragujevačkog vodovoda i kanalizacije na duži rok zaista neodrživa. Znači, neodrživa je i za nas i za njih. Mi generalno, koliki problem imamo mi, toliki problem imaju i oni. Dakle, ovo je nešto trenutno što nije dobro. Mi ćemo morati da se pozabavimo ozbiljno time da sopstveno vodosnabdevanje obezbedimo od nekud. I ono što smo do sada uradili po tom pitanju, to je da je izgrađena primarna vodovodna mreža u selu Brzan. Mislim da je već i gotova, da je gotov projekat izgradnje sekundarne mreže sa kojom ćemo aplicirati kod Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i nadam se iskreno do možda recimo eto proleća sledeće godine da se, ako ne i ranije, dakle da se kroz, da se ubrzano pusti voda. Ta voda će trenutno i dalje biti sa Kragujevačkog vodovoda, jer prosto dok ne rešimo naše pitanje našeg izvorišta i dok to ne prebacimo na u deo delovanja javnog preduzeća Lepenica, to nažalost mora biti tako, ali napravljen jedan veliki pomak u smislu da je pola miliona evra već uloženo u vodosnabdevanje, bit će uloženo po nekoj našoj proceni, odnosno po ne našoj proceni, nego proceni projektanta koji to radi, morat će bude uloženo najmanje između 1,5 i 2 miliona evra u završetak sekundarne mreže ubrzano, što nije mali iznos, gde prosto možda ćemo morati to iz dve faze da radimo, to zavisi od Republike, i to bi negde bilo to što se tiče vodosnabdevanja. Što se tiče kanalizacije, mi imamo veliki problem sa kanalizacijom, znači kanalizacija u Batočini je u katastrofalnom stanju, izazvana je time što su pri izgradnji kanalizacione mreže tu stavljene pumpe
najlošijeg kvaliteta koje jednostavno više tokom vremena ne mogu da izdrže ovaj postojeći kapacitet kanalizacione mreže i to je problem sa kojim se vodovod, ozbiljan problem sa kojim se vodovod suočava u smislu da otkazivanje tih crpnih stanica je pogotovo u nekim kišnim mesecima ili u mesecima kada se otapa sneg, otkazivanje tih crpnih stanica je previše učestalo i samo održavanje svega toga jednostavno i njima stvara velike troškove, a nama stvara velike probleme u smislu da dok oni dođu to se već napravi ozbiljan čak i sanitarni problem. E, u tom smislu mi smo ove godine predvideli 10 miliona dinara za zamenu svih crpnih stanica u Batočini, dakle gde ćemo staviti crpne stanice sa kojima više jednostavno za jedan dugi, dugi niz godina nećemo imati nikakve probleme, a s druge strane moram zaista da apelujem i na građane evo ovim putem da ne bacaju svašta u kanalizacionu mrežu. Znači, ja sam video fotografije koje mi je pokazao direktor Kragujevačkog odvoda i kanalizacije gde su ljudi bacili metalnu cev u kanalizacionu mrežu i da jednostavno zbog toga je potpuno ta pumpa koja je, do koje je ona došla, ona je potpuno uništena. Naravno, znači moraju ljudi da budu savesni i zna se da se prosto neke stvari, šta ide u kontejnera, šta ide na druga mesta, prosto mora da se vodi računa jer to je imovina svih nas. Da se samo dotaknemo vrlo kratko jedne priče koje ste već govorili, to je pijaca u Batočini, dokle se stiglo sa tim projektom? Stiglo se dotle da, evo ja sam dobio pre nekoliko dana informaciju da mislim da 15. sada se potpisuje sporazum sa Evropskom investicionom bankom. Nosilac tog projekta je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Opština Batočina je jedna od prvih deset opština koja će dobiti ono za što smo aplicirali u prvoj fazi. Znači, neke opštine će sačekati drugu fazu, mi smo oni koji su ušli u taj prvi krug i prvu tu raspodelu sredstava. Vrednost te investicije će biti negde otprilike oko takođe pola miliona evra. Finansira se u potpunosti iz tog iz sredstava UNDP-a i to će isto biti nešto što mnogo znači za sve stanovnike. I to, pazite, ja sam bio uplašen, iskren da budem, poslednjih nekoliko meseci, zašto se s tim stalo, mnogo puta sam pričao o tome, jednostavno nije ovo ni do nas, ni do Ministarstva državne uprave, lokalne samouprave, prosto moraju da se ispoštuju neke procedure da bi taj sporazum sa Evropskom investicionom bankom bio potpisan i da mi, odnosno da država može da povuče ta sredstva koja su namenjena za izgradnju, odnosno za te velike infrastrukturne projekte u tih 20-ak opština, kažem u prvoj fazi 10 opština među kojima smo i mi. Tako da, to je nešto što će se realizovat će se do proleća. Znači, do proleća sledećeg godine svakako. Projekat EU Pro je završen, odobrena su nam sredstva, za mesec dana kreće izgradnja igrališta, odnosno to je praktično sportsko-rekreacioni kompleks u naselju Nova Loznica, to EU Pro finansira sa 90%, ili 85% u stvari mi sa 15%, tako da će i to biti još nešto što će podići praktično i poboljšati kvalitativno život u Batočini, znači dići na viši nivo. Što se toga tiče, samo bih hteo da kažem da nešto što je, ja mislim, san mnogih Batočinaca, ja ću pokušati da ostvarim do kraja ove godine. Sada ne bih ovde da otkrivam šta, jer posle će neko verovatno se uhvatiti za to da sam ja to negde rekao na televiziji, ali ja kao i svi ljudi u Batočini imam neke snove šta bi trebalo Batočina da ima i šta je to što će sad za mene lično biti satisfakcija da ostane kao neka velika stvar za Batočinu posle mog mandata. Tako da postoji još jedna stvar, tiče se takođe tog sportsko-rekreacijonog dela koji ću ja pokušati, dakle ukoliko budemo našli investitora za to da do kraja godine da se uđe u tu proceduru, a da bude gotovo sledeće godine. Ja se nadam kada bude bilo sve to rešeno da ćete i biti naš gost i da ćete obavestiti javnost. Naravno, pozvaću vas čak i kad budem definitivno obznanio da je to izvesno, pozvaću vas vrlo rado da budete naši gosti i da prosto
ispričamo kompletnu priču o tome. Ja sad nekako govorite o dosta sredstava koje se izdvaje iz lokalnog budžeta. Da li sve to opštinska kasa može da izdrži, koliko je stabilno, da li je sada sve u redu sa budžetom opštine Batočina, ima li para za sve ovo, jer planirano je mnogo još što šta. Nekako da malo kažemo i o onome što se radi kada je u pitanju školstvo, osnovna srednja škola je tu, verujem da dosta ulažete. Pazite, opštinski budžet je stabilan u smislu tekuće likvidnosti i to nije ništa sporno, ali za neke velike investicije opštinski budžet trenutno ne da je nedovoljan, dakle to je prosto kap u moru. To što ja mnogo puta pričam, budžet je stabilan, prosto ove neznalice iz opozicije kojima je posao samo da kritikuju ne razlikuju stvar stabilnog budžeta u smislu likvidnosti i budžeta koji je sposoban za velike investicije. To nije isto. Ja sam mnogo puta govorio o tome da stabilnost budžeta je nešto što to je dakle trenutna situacija u kojoj vi, evo navešću sad jednu paralelu i jedan primer, dakle stabilnost budžeta podrazumeva da vaspitačice u vrtiću znaju da će 5. i 20. primiti platu koju su pošteno zaradile. Ranije to nije bio slučaj. Vi ste imali situaciju da se plata čeka onog trenutka kad ministarstvo financije uplati transferna sredstva, mogli ste računati na platu, ako iz nekog razloga dođe do kašnjenja, niste mogli da računate na platu onog datuma kad je trebalo da se desi. Dakle, to takođe podrazumeva da se sva socijalna davanja isplaćuju na vreme. A socijalna davanja su danas mnogo veća nego što su bila recimo pre 5 godina. U smislu stipendija, u smislu finansiranja prevoza učenika, u smislu gerontodomaćica, ličnih pratilaca koje finansiramo, u smislu jednokratnih pomoći na kraju itd. itd. Znači, budžet je u tom smislu nikad stabilniji da mi nemamo problem da danas, ukoliko nam stigne nešto na naplatu, da mi to istog trenutka i platimo. Ali zbog dugovanja, zbog 15 miliona koje moramo svakog meseca da, odnosno svake godine da damo Kragujevačkom vodovodu i zbog još mnogih stvari u koje opština Batočina čini mi se ponekad i svesno gurnuta, mi nemamo dovoljno novca za velike kapitalne investicije. I zato ja kažem, tu je neprocenjiva ova pomoć ministarstava, Vlade Republike Srbije, Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Dakle, da nije toga, ne bi moglo da bude svega ovoga. Naravno, nijedna vlast i nikada u Batočini nije mogla da izdvoji pola miliona evra da bi uradila vodovod. Pola miliona evra da bi uradila pijacu. Pomenuli ste školstvo. Evo, juče sam pogledao mail da nam je konačno odobren projekat od strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima za rekonstrukciju osnovnih škola u Brzanu i Banjevcu. To je po nekoj predračunskoj vrednosti iznos oko 190 miliona i po evra. Te škole će izgledati kao, ne znam, najsavremenije svetske obrazovne ustanove. I to su stvari koje naš budžet nikako ne bi mogao da isfinansira, ali zato kažem, uz pomoć Vlade Republike Srbije, uz pomoć ljudi iz kabineta predsjednika Vučića i samog predsjednika Vučića, mi smo uspeli da donesemo u Batočinu za 2 godine i 9 meseci iznos koji je višestruko, znači desetinama puta veći nego što je bio za 12 godina vlasti Demokratske stranke. Pričamo ovde o bespovratnim sredstvima. Dakle, ne o kreditima. Kredit je jednostavno uzeti, to nije ništa sporno. I kredit nije sporan da se uzme ukoliko iza njega ostane nešto veliko i kapitalno. Ukoliko se on uzme samo jednokratno da bi se kupovali glasovi, onda to prosto ne znači ništa. Mi smo, kažem, uspeli više miliona evra do sada da donesemo u opštinu i taj trend, kao što vidite, nastavlja se i nadam se da će 2019. godina u tom smislu biti još berićetnija. Da se malo, kad govorite o berićetnoj 2019. godine, nekako ulazimo u priču o poljoprivredi. Verujem da dajete podsticaje za poljoprivrednike, mlade poljoprivrednike da se bave poljoprivredom. Kakva je tu situacija, šta je sa ovom 2019. godinu? Pa pazite, 2019. je trend povećanja sredstava u odnosu i na 2018. i na 2017. i na 2016.
Znači, mi smo odobrili sada, odnosno predvideli smo još veći iznos subvencije. Ono što mene posebno raduje, to je da ljudi u mnogo većem procentu koriste sada opštinske subvencije nego što su koristili ranije. Mi smo, recimo, sem nominalnog iznosa, odnosno ukupnog iznosa koji je uvećan za sve subvencije u poljoprivredi, ove godine smo, recimo, za podizanje zaseda voća povećali taj iznos po jednom gazdinstvu. Prvo je bilo 60.000, pa 70, sad je 80.000. Znači, 80.000 ljudi mogu zaista jedan pristojan mali voćnjak da podignu i da na taj način pokrenu neku ozbiljniju poljoprivrednu proizvodnju. Ono što mislim da je značajno da napomenem, to je da ćemo ove godine, konkurisali smo kod Ministarstva za demografsku i populacionu politiku, već drugi put dobijamo sredstva. Prošle godine smo dobili sredstva za kupovinu najmodernijeg ultrazvuka u Domu zdravlja i moram vam reći da su zaista građani prezadovoljni time što sada mogu tu vrstu zdravstvenog pregleda da dobiju u našoj ustanovi, a da ne moraju da idu privatno da plaćaju ili u klinički centar u Kragujevcu. A ove godine smo konkurisali da se taj ultrazvuk koji imamo dobije najmoderniju 4D sondu, gde su mi rekli da pregled takvom sondom košta 10.000 dinara. Dakle, sad će građani umesto da negde moraju da izdvoje 10.000 dinara ili da budu na nekoj listi čekanja za ne znam koji mesec i koje godine u kliničkom centru, sada će to moći da obave u našoj zdravstvenoj ustanovi, dakle u našem domu zdravlja, potpuno besplatno. A uzgred, uz to dobili smo i mislim da negde 8 ili 10 u ovom trenutku, nisu ni oni sigurni kako će se uklopiti to u taj finansijski iznos koji smo dobili u Ministarstvu populacione politike, dobili smo za 8 ili 10 porodica koje žive na selu, dakle mladih bračnih parova na selu, dobili smo novac za kupovinu 8 ili 10 plastenika, što mislim da će njima mnogo značiti. I to su, kažem, sve te mere koje, sem ovog što mi iz budžeta dajemo, mi se zaista trudimo i da na svaki javni poziv, svaki konkurs ministarstva, uz naravno sve te neke kontakte i veze koje smo ostvarili, da pomognemo našim građanima da što više sredstava mogu da uložu u poljoprivrednu proizvodnju. Socijalna politika, kakva je tu situacija? Socijalna politika je, kažem, davanja su uvećana više struko, taj trend se nastavlja, znači ništa mi tu nismo smanjivali, od sledeće godine, odnosno od sledeće školske godine ćemo uvećati iznos stipendija, dakle, koje dajemo, možda čak i broj stipendija koje ćemo davati, vidjet ćemo kakva su kretanja u budžetu, i sve ono što smo kao socijalna davanja do sada imali, ništa to nije umanjeno, čak je i uvećano i to ide, kažem, nekim svojim tokom. I ono što je najvažnije je da je budžet stabilan i da jednostavno mi nemamo nikakav problem sa time da to isfinansiramo. Ono što je tu još nešto što nismo imali prethodnih godina, ove godine se pojavilo, to je Udruženje lokalno organizovanje Batočina, koje se bavi pomoći licima sa invaliditetom sa posebnim akcentom na decu. Dakle, mi smo njima dali pod zakup jednu prostoriju u opštinskom vlasništvu. Oni su tamo otvorili jedan kutak za decu sa invaliditetom, gde sam ja bio nekoliko puta od kako je to otvoreno i mogu da vam kažem da ono što oni pružaju deci sa invaliditetom u ovom trenutku je zaista nešto što je neprocenjivo. Znači, iz razgovora sa roditeljima te dece ja vidim da prosto oni su na taj način dobili jedno veliko olakšanje, u smislu da ćemo da to udruženje pokušava njihovu decu što više da socijalizuje, dakle da se ti problemi koje oni imaju u svom razvoju na neki način umanje, a s druge strane i samim roditeljima je to veliko olakšanje, jer oni pored te dece imaju i decu kojima roditelji mogu da posvete više pažnje, u smislu da na njih jedan određeni period u toku dana motre stručna lica iz udruženja lokalno organizovanje, dakle tu gde imamo i volontere, a imamo, boga mi, stručna lica u smislu defektologa, psihologa i tako dalje, koji rade sa njima. Gospodine Mladenović, ove godine dosta projekata je planirano da se uradi, dosta planova ima, ali verujem da i građani iznose svoje planove i svoje probleme. Vi saslušate i onoliko koliko vaša lokalna samouprava u tome im izlazite u susret. Tako će se nastaviti i dalje. Pa naravno, da.
Znači, koji su još to problemi, osim te komunalne problematike, osim možda tih socijalnih davanja, osim zapošljavanja, pretpostavljam da i tu ima probleme. Da li možda mogućnost da im pomognete da dođu do određenih institucija državnih, pretpostavljam da i tu ima takvih pitanja? Pa ima, naravno. Pazite, to je ono što sam rekao više puta. Najveći na tim prijemima građana koji... Pazite, mi imamo u Batočini organizovan prijem građana koji bude jednog dana kad dovoljan broj ljudi se prijavi, a ja naravno gotovo svakodnevno kad sam tu primim građane koji dođu, pogotovo građani koji dođu sa sela, prosto ne čekam da oni zakazuju pa da se vraćaju pa da ponovo dolaze u opštinu, nego najčešće ti ljudi, ukoliko ja nemam nekih baš neodložnih obaveza, budu primljeni odmah. I ono što je najveći broj zahteva se odnosi na radna mesta, na zapošljavanje, i to jeste nešto što mora da se zaista rešava urgentno. A skoro sam imao jedan, ovo baš kad ste pomenuli omogućavanje, dakle, prijema u nekim određenim republičkim institucijama, ja sam, čini mi se, prošlog utorka imao sastanak sa radnicima uništenog javnog komunalnog preduzeća 7. juli, o kom sam ja ovde pričao nekoliko puta. Za meštane opštine Batočina mislim da ljudi jako dobro znaju, dakle, jedno stabilno preduzeće koje je potpuno neodgovornom politikom dovedeno do toga da danas imate preduzeće koje nije u stečaju aktivno, a preduzeće koje nema ništa, uključujući ni ovlašćeno lice. Znači, zbog toga je podneta krivična prijava bivšem predsjedniku opštine zbog mnogo stvari koje su napravljene u tom 7. julu. Ja sam sa tim ljudima imao sastanak, ja njih u potpunosti razumem. Pokušao sam da im objasnim da postoje, što se nas kao lokalne samouprave tiče, postoje neka zakonska ograničenja da se njima izmire za ostale zarade, ali da se nadam da ćemo to na neki način prevazići uz pomoć. To definitivno mi ne možemo sami da rešimo, ja sam to njima rekao, i mislim da to njima treba da bude jasno. Ukoliko ima onih kojima to nije jasno, već to koriste u dnevno političke svrhe za napad na lokalnu vlast, to je neka potpuno druga stvar, ali mislim da je najvećem broju ljudi jasno da lokalna samouprava trenutno, dakle, ne može sama taj problem da reši. Ja sam se sa njima dogovorio da oni jednu delegaciju naprave, i ja ću pokušati u Ministarstvu privrede i u predsjedništvu vrlo brzo da zakažem jedan sastanak gde ću zajedno sa njima otići da i oni izlože problem 7. jula, izložit ću i ja, i da vidimo na koji način mi to možemo da rešimo, da se tim ljudima bar isplate za ostale zarade. To što je veliki njihov lični problem, oni mislim da ne shvataju dovoljno da to jeste i moj problem. Mislim da su nisu razumeli da sam ja sve vreme ovo razmišljao, i naročito u toku delovanja, odnosno državne revizorske institucije koja je dolazila u opštinu Batočina. Ja sam mnogo puta sa revizorom razgovarao o rešavanju tog problema i nije da niko o tome nije razmišljao, i evo konačno mislim da su posle ovog sastanka kad smo seli za sto i videli da možda možemo da nađemo u tom smislu neki zajednički jezik, evo, dogovorili smo se da organizujemo taj sastanak gore što se kaže, na najvišem vrhu, i da vidimo na koji način bi taj njihov problem mogao da se reši. Gospodine Mladenoviću, 2 godine, 9 meseci, tako ste mi rekli, ste na funkciji predsjednika opštine, dosta ste uradili. Evo, sami ste rekli da građani najviše traže zaposlenje, dakle, morate da ulažete i da se radi na toj industrijskoj zoni Žirovnica, da dovodite investitore, da dođe do zapošljavanja, da ljudi ne bi odlazili iz tih malih mesta u veće sredine, a verujem da je to vaš cilj, na tome radite i na pomoći mladim ljudima. Mi smo se dotakli samo nekih tema ovog jutra. Tako je. Ima ih mnogo, pratit ćemo vas i u ovoj 2019. godini. Hvala vam najljepše.